Hvala ti. Još nekoliko pitanja za Mionu. Miona? Hvala, Darko. Stanislav je predložio Maji da se ona preseli kod njega u Zagreb. Da li smatraš da ti je ona u tom smislu dostojna zamena i kako to komentariš? Ne zanima me. Evo, najiskrenije, ovo sad nije zbog Nenada, zaista me ne zanima, može da radi šta god hoće, da ima 10 žena, 15, 75 dece, apsolutno me ne zanima da se upoređujem. Definitivno. Ali si se upoređivala svih prethodnih dana? Nisam svih prethodnih dana, nekim je sa srećom, što kaže Janjoš, sa ovim ću se složiti. Samo sam rekla u početku da je razlika između mene i nje. Rekla šta mislim o njoj, šta mislim o sebi. I to je sve što sam rekla. Ništa, ja nisam tu danima upoređivala ili bilo šta, apsolutno. Ali rekla si, pohvalila si se time da si ti prva jedna, i on je to zapravo rekao, da si ti prva devojka koju on doveo u kuću posle svoje supruge. Ponovila šta je on rekao, da. Da, evo sada, posle tebe će to možda hipotetički biti Maja. Neka bude. Zaista nemam šta da kažem o to, najiskrenije. Ti si je živela u toj kući pre nego što si došla u Elitu, pre Majinog hipotetičkog dolaska u tu kuću. Šta misliš kako će reagovati, kako će nju prihvatiti njegova porodica i okruženje? Ni to me ne zanima iskreno. Ja ti sad od srca najiskrenije odgovaram na ova pitanja. Šta će oni, kako će? Apsolutno me ne zanima. Da li će, kako će, šta će, kako će reagovati ostali, ne dotiče me. Niti se zanimam oko toga, niti se interesujem oko toga. A zbog čega smatraš da Maja nije ni 1% zaljubljena u Stanislava? Šta da Maja nije? Ni 1% zaljubljena u Stanislava. Zbog čega imaš tako mišljenje? To sam u početku mislila jer je dan dva pre toga rekla da ima emocije prema drugom dečku. Samo eto iz tog razloga. Jer mi nije delovala kao Maja koja je zaljubljena u tim momentima. Apsolutno mi tako nije delovala. Na osnovu svih njenih pređašnjih odnosa, znam kako je kada je u odnosima, znaju svi, zna ceo svet, ne da mi ona zna, samo eto tako mi nije izgledala. Da li se nešto promenilo? Kako ti Maja sad izgleda? Je li ti izgleda zaljubljeno ili ne? Sad ne gledam. To je bilo kao ono, ušli u odnos pa sam naravno videla neke stvari, čula do mene, dođe neko kaže ovo ono, sada zaista ne gledam, niti me zanima. Da li će biti zajedno, da li neće, da li će biti ovako, onako, po izlasku, šta će biti, ne dotiče me. Apsolutno, jednu sekundu. Dobro, ja želim da ti verujem, nego mi je sad čudan ovaj stav. Ne, to je stvarno najiskrenije. Uzmeli su u obzir da si joj stavljala do znanja da mu je ona samo za lečenje rana, da si ti bila nešto drugo i tako dalje. To sam tada rekla, da, jesam. Znači, pre 10 dana te zanimalo, sad te ne zanima. Tada sam, eto, taj prvi moment kada su ušli, odnosno, da, to sam mislila, to sam izjavila. Mislila tako jesam, sada me više ne zanima, to sam tada mislila, sada nije ni bitno da li mislim, da li ne mislim, ali da me ne zanima šta će biti, kako na nju gledaju, da li ona sad zaljubljena ili ne, apsolutno me ne zanima, najiskreni. Hvala ti, Miona. Stanislave, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko. Čuo si Mionino izlaganje, zapravo ovaj, taj neki poslednji deo pre reklama, gde je rekla da je stvarno odvratno to što ti radiš i da nije očekivala da ćeš pričati to. Ja sam je hranio, ja ovo ono. Opet kaže da ona nije cinkaroš, da nije drukara. Kako reaguješ na te njene komentare? Pa nije ona to krivo protumačila. Ja sam rekao, nekog se kao prihvatio, sve da ovo hranio ga, ona on dođe i na televiziji priča takve stvari o tebi. Ja sam u tome smislu to rekao, nisam rekao da sam nju hranio, pa nisam nikom ni pregovarao ništa, bilo šta. Ona je, izgleda, to shvatila na taj način kao da si je prigovarao. Ona sve krivo shvati, tako da o tome uopće ne bi ni pričao. Evo sad kaže, mhm. Šta znači to? Ne znam što to više pričati. Ja sve svoje rekao u ovim prethodnim danima i nema šta više sada kažem. Ja sve svoje rekao i s toga stojim i ovo sve što suviše pričam, nema više ovo je uopće bolje pričati, raspravljati se neke stvarima. Kako reagoš na njenu priču da će ti se sve što si radio vratiti kad tad kao bumerang? A s tim u vezi, ako se već vodi to mišlju, zar ne bi trebalo možda i da ona razmisli da li će se njoj vratiti ono što ona uradila tebi? Ja se nema šta vratiti, ja sam u svakom svom postupku, ja sve znam šta sam napravio, neke stvari smo se vratila, neke će mi se vratiti, ali šta je tu je, a
Šta da kažem na to njeno, ali će se vratiti ili neće, to ću vidjeti. Jel ti iznenadilo što ona priželjkuje da ti se vrati, da te stigne ta neka karma zbog loših postupaka koje si imao prema njoj, opet ti kažeš da ih nisi imao? Šta se meni ja vratiti, ja sam bio priznao što se me napravio. Nisam ja napravio neke katastrofalne stvari da se ima me nešto vratiti. Jel ti iznenađujete njen stav? A ne zanima me više, uopće to ne zanima. Ne da mi se uopće vraćati na to, šta ona misli, šta ovo, šta ne da mi stvarno više na to vraćati. Dobro, mi ovdje imamo pravo da vas pitamo zato što vi pričate o vašim odnosima i s tim u vezi i dolaze pitanja. U sredu uveče si rekao da znaš neke stvari o Mioni. Na što si je aludirao? Da li je to nešto negativno što bi nju moglo da možda diskredituje i da nam promeni mišljenje o njoj? Pa ne, to ja samo to napomenuo. Ja o tome neću pričati. Rekao sam da o tome želim pričati, neću ikad pričati o tome. Ali ako ne želiš da pričaš o tome, zbog čega to provučeš ili napomeneš? Zato što ona napominja neke stvari o meni. Ali postoji, jel si to rekao tek tako da bi uzvratio ili stvarno postoji nešto što si ti saznao, ali ne želiš da znaš? Pa ne bi nešto rekao da ne postoji. Aha. Jel bi se promenila mnogima slika o Mioni kada bi to nešto što ne želiš, kada bi se to saznalo? Pa ne znam, pa ja mislim da se ovdje ne može promijeniti slika, da već ljudi shvatili kakva je, šta je i da puno ljudi ima svoje mišljenje o njoj donešeno, a ne bi to ništa značajno promijenilo. Šta već nije pokazala ovdje. Da, ali čim se to kaže u tom nekom kontekstu i u tom tonu, pretpostavlja se da je nešto loše, znaš, pošto malo ko će, da ne kažem niko, neće reći, znam ja nešto o... Pa ne bi sigurno da je dobro rekao na taj način. E pa to, da. Ali neće o tome pričati, ja sam rekao da o tome neće pričati, to. Jel ti negde smatraš da si ti u eliti upoznao pravu Mionu, pošto to nije ona Miona koja je bila dok je bila s tobom, jel da? Pa to sam rekao više puta, da. Da nisam njim tako upoznao kako je. To je sasvim druga osoba. Htio sam i da te pitam koliko te boli ili koliko te smeta, iritira, eto ti mi reci koji je termin ispravan, to što Miona iznosi mahom sve te neke loše stvari iz vaše veze i onda negde ispada da vam je veza bila samo takva, a nekako se sve one lepe stvari su se da li zaboravili ili se stavljaju po strani. Pa to sam bio već rekao, znači da sam rekao više puta da mi to bilo pogodilo, to mi smeta. Zato sam ja bio i reagirao na te stvari neke, da nije u redu da uopće da iznosite neke stvari. Znači ona je znala te stvari prije što ulazila ovdje, već opet se ponavljam. Znala je te stvari, znala je protekli dva mjeseca kada je bila tu, poručivala mi te sve stvari. I znači preko toga sve, to ništa spomenula, nije zaljubila, normalno to sve dalje bilo i za ruke, sve bilo dalje. Normalno ništa ne bi spominjalo, ni pričalo o tome da se nije pojavio šaj, da nije napravila to što napravila. Tako da to je uopće suvišno da bilo šta pričam, to svi ljudi znaju i vani, znaju ovdje, tako da šta će više reći, šta se ne zna. Stanislave, šta zapravo Miona želi nama da stavi do znanja kada ponavlja da mi nismo još upoznali pravog tebi, da ćemo negdje tek vidjeti tvoje pravo lice, da nisi ti takav kako su mnogi mišljenje stekli o tebi, to neko pozitivno mišljenje? Ja sam baš ovako kako sam ovdje, znači takav sam i vani, možete pitati sve moje prijatelje, tamo moje u Zagrebu možete pitati. Otko znaš da već nismo? E, pa onda sve znate kakav sam vani, takav sam ovdje. O meni sve što su te neke tajne bile, to sam ja rekao tako da uopće ljudi ne moraju razmišljati šta je, kakav je i to je to. Znaš što me još zanima, kako to da si se raspitivao za Mioninu prošlost, kada si ušavši u vezu sa Majom rekao da tebe Majina prošlost ne zanima, zato što je tebi bitno kada si sa devojkom u vezi, kako se ona ponaša od tog dana. Zbog čega te Majina prošlost ne zanima, a njena te zanima? Pa nisam raspitivao kada sam raspitivao njene prošlosti. Pa raspitivao si se kod te neke ženske osobe. Kao što je priča Maja o svojoj prošlosti. Kako? Pa nisam ja nikad ispitivao o nekoj prošlosti. Ona je meni pričala, kad su bili u odnosu, bila mi pričala o svojim bivšim dječkima, o šta je radila. Nisam ja nikad ispitivao neke, mene zanima šta ovo ono, koji se manje što pričam o njenim bivšim dječkima, da to je neke stvarima usputno. Nije to ništa sada ja ispitujem baš, striktno me bilo šta zanima. A na koji period Mioninog života se odnosi to nešto što je tebi rekla ona neka ženska osoba što ne želiš da kažeš šta je? To je bilo slučajno. Ja sam htio doći do ovoga kad je došlo to pitanje, onda sam došao do te osobe. Onda sam čuo te neke stvari. Ja to nisam ništa pitao. Ja sam dobio dek, one su me rekle, i kad su vidjeli što ona radi unutra, e, nije ona baš tako kako stinju da zamišlja vani, ona je baš ovako kakva je sad i takve stvari. Ja još nisam pitao. Moje pitanje je bilo kakva je mi ona bila prije. Nego si dobio informaciju, da. Tako je, znači ja sam dobio informaciju, ja ništa nisam ispitivao.
A čekaj, to što su ti rekli da je Miona nešto šta god radila ili kako god, da li se to odnosi na period kada ste vas dvoje bili u vezi ili da je nešto bilo pre tebe? Prije mene, prije mene. A pre tebe? Da. Dobro. Miona kaže da nema želju da razmišlja o tebi i tim nekim stvarima koje su se zabolele, a zapravo vrlo često se prispitivala da li si zapravo voleo, što si radio te neke stvari. Kako komentarišeš tu neku kontradiktornost, ako tako možemo da kažem? Šta da ja više na to kažem? Jel ti misliš da nju suštinski to zanima ili da je ne zanima? Pa da je ne zanima, ne pričala o tim stvarima nekama. Mene ne zanima više ovo odnos s njom, mene apsolutno ne zanima više ništa. Ja sam odgovorio na sva pitanja koja sam dobio i više puta sam odgovorio na ista pitanja. Neću da probam, neka kažnjavaju, neka gledaju kojim je posao tamo. Ja stvarno više ne mogu da ih utišavam. Kad su stoka nedokazana. Kad je bitnije da jedu govna nego da teče emisija i program ili bilo šta, ili da slušaju da ne ispadnu debili ako ih pitaju nešto, mada do duše ko će ove debile bilo šta da pita. Evo šta ja da radim. Nek sede gore tamo u režiji pa nek beleže ko priča, pa kad izađu u minusu, nek plaćaju po 20.000 evra minus. Sve se beleži. Ne mogu, stvarno provuko hod tiše. I za svake svoje riječi stojim i to je to, nema šta više tu reče. Danas je Miona razgovarala sa Ša i mene zanima kako komentariše što ona negde kaže da ti pričaš bajke i šarene laže o toj svojoj požrtvovanosti prema njoj. Ona kaže da ti negde tu izmišljaš i zapravo prenaduvavaš tu priču o tvojoj borbi da dopreš do nje u realitiju, o priči o dronovima i tako dalje. Sve kao ti sad se Bog zna kako predstavljaš iz Mijoninih reči, Bog zna kako se predstavljaš da si ti toliko požrtvovan, posvećen bio, da si ti dao sve od sebe, da ne zna nije šta, da dopreš do nje, zapravo to nije tako. Na taj način ona to prepričava. Pa ne znam kako je ona to shvatila. Ja nisam rekao da sad ne znam šta da se ja htio napraviti. Jer meni je bilo glupo zato što ja bio nešto obećao vani. Prije što ušao unutra bio sam nešto obećao i bilo došlo to pitanje hipotetičko koje je istinito. Ja samo njoj htio skrenuti pažnju da to nije istina što je ona poverovala. Samo sam to htio napraviti, zato sam ja bio napravio te neke stvari. Da ne ispane ono, ona je ušla unutra da nešto radi na sebi da radi, da je došla tu, da ipak nije to malo, 10 mjeseci došla tu da se žrtvuje ovo ono, ja da nakon par mjeseci da već izlazim da radim neke stvari koje obično da ne želim, da neću raditi. A da li smatraš da to... Samo zato. Da li smatraš da povređenost govori iz nje, pa da ona možda sebi pokuša to da ublaži tako što će verovati da ti se stvarno nisi zalagao i da se stvarno nisi cimao kao što jesi, kao što si rekao da jesi? Pa malo prije sam slično odgovorio na to pitanje. Znači, ovo sve što sad mi pričamo o tome svemu, da se ona nije zaljubila, uopće ne pričali o tome. Znači, to bilo sve normalno, ne bi ništa spominjalo, ona bi izašla, išla bi kod mene nazad, to je to. I za toga stojim i to tvrdim, to je to. A kako komentari... Znači, samo njena, što se ona zaljubila, što je napravila te stvari koje je napravila, ona je morala sebe opravdati u nekim stvarima i mene spustiti, njega dignuti da bi došlo u taj odnos. Kako će reći, bilo mi je sve super odlično, ja zaljubila i jednostavno, eto, ostavljam ga i dolazim, budem s tobom. Ali smatraš li da je žargonski rečeno pranje i to što ona kaže, pa dobro, on kada bi me pitao da se udam za njega, ja bih rekla da, ja bih se verila, ali to ne znači da bih se udala za njega. A šta drugo da kaže osim toga? Evo, reci mi šta ti misliš. Pa ja mislim sasvim kontra. Znači, ja sam opet ponavljam isto. Da se nije dogodilo to što je dogodilo, to sve je bilo. Niti bi joj spominjala, niti bi joj smetalo gdje sam ja išao po tih klubama, niti bi joj smetalo što je dopisivo. Možda bi ona to meni nekad rekla, ne mogu ja reći da mi ne bi rekla, znala je za to. Ali da je to njoj toliko smetalo, da ne znam, toliko da je povrijedilo, nije toliko povrijedilo. Da je povrijedilo, ostalo me prije. Ne me spominjala ovdje. Jel bi bilo logično da to ostavi pre ulaska u elitu? Čak i ulazi da uđe solo? Pa ja bi to odmah napravio. Da se to meni dogodilo, ja bi to odmah napravio. Da. Ja sam takav. Ne bi se mogo s tim nositi takve neke stvari. Znači da je sve bilo kako treba i da si ti došao od tog prvog tu, ona bi rekla da i otišla bi kući. Da nije tu Ša bio. Da nije tu Ša bio, hvala mu što je tu da me uopće rasvijetlio, da vidim s kim imam posla. Normalno da bi zručilo, izašla van, sve bilo normalno. I otišla bi u Zagreb sa prstenom i sa Rolexom. Tako je. Dobro. Stanislave, rekao si mi ići u pubu, pamtim onaj razgovor vaš, da Miona svašta priča o tebi i Nenadu i ovako sa strane kada priča, a kada tebe pogleda u oči, onda je drugačije, onda nije toliko pa jasna i direktna i surova u tim nekim pričama, već se gubi. Na taj neki način si to objasnio. Pa vidi, Miona, znači, ja i ona godinu i 6 mjeseci, godinu i 7 mjeseci se viđamo, od toga 9 mjeseci žive kod mene. Ona zna sve dobro što se ja za nju
kako sam bio prema njoj, kako se odnosio prema njoj, kako je to sve bilo i ona ne mora ništa ružno reći iz našeg odnosa. I normalno da je neugodno te neke stvari koje je bilo pričala, da me gleda u oči, da kaže te neke stvari, to nije tako ili to je nešto drugačije, a zna svjesna kako sam bio prema njoj i šta sam sve radio i kako sam se odnosio, tako da ne mora ništa ružno reći. Ovo sve što je rekla, to je najružnije što je ona naslučivala i te neke stvari koje govori, to je nešto ono, mi pričamo, 9 mjeseci živimo zajedno, ležimo u krevetu i pričamo ono šta je bilo kad bi bilo. I ona to iznese kao da se ja to rekao da će to tako biti. Te stvari su mene pogodile najviše. Da li ti smatraš da tebi pevušila pesmu danas, ja samo nisam prebolela što ti sina nisam rodila? To mene ne zanima, vidi, ja uopće to više ne gledam da žive na taj način. Ne zanima, uopće to me više ne zanima. Ja sam preko toga prošao davno i ovo je meni sad sve suvišno da bilo šta pričam. To morate nje pitati, ta pitanja, ne mene. I pitao sam je, ali sad me interesuje tvoj odgovor. Da li si se ti pronašao u tim stihovima i da li si možda... Pa nisam, ovo ne razmišljam o tome, ne zanima me, uopće ne zanima me baš. Ne interesira me. Dobro, da li je u pravu šaka da kaže da si ti namazan i da se služiš muškom manipulacijom tokom tvojih svađa sa Mionom? On je to obrazložio na taj način da kada je Miona možda direktnija prema tebi ili onako žustrija, da ti tada onda taktički manipulativno spustiš to, ni primiriš se da bi njoj negde nabacio osjećaj griže savesti i onda ona tu spušta loptu i prema tebi. Ja uvijek isto pričam. Ja najgore ne reagiram kad me neko, naprijed, neku laž kaže koja ja znam da ja drugačije sam to mislio i da sam drugačije to izjavio i kad me neko objeđuje u to nešto što ja ne mislim i što nije tako. I tu ja burno ne reagiram. A ovo normalno na normalne neke stvari, na neku komunikaciju gdje je nešto normalno, gdje ne laži, ja normalno pričam. Nemam ja tu šta s njom, tu neku manipulaciju, bilo slične stvari. To uopće nije meni u interesu. Ja kažem kako je iza svake svoje riječi stojim i to je to. I tako će biti do samog kraja. Stanislave, kada pričamo o tebi i Maji, mnogi komentariši zapravo pitaju se da li ti sa njom trčiš pred rudu, što bi se